Dobar dan i dobrodošli na prezentaciju brazilskog keratina Cadeveu Professional. Ja sam Jovana Vuleta i ja ću vam danas prezentovati pravi brazilski keratin Cadeveu Professional. Ovde imate modele da pogledate pre i posle keratina, znači uradili smo jednu polovinu kose, a ovde ćemo direktno danas raditi modela takođe jednu polovinu, da vidite razliku pre i posle. Mi smo kosu prethodno pripremili tako što smo je oprali dva puta sa anti-rezidiju šamponom, bez regeneratora, prosušili smo kosu i sada idemo na sledeći korak, a to je da se kosa podeli na sekcije i da kreće nanošenje proizvoda. Evo, Ana će sad pokazati kako se nanosi proizvod, u kojoj meri i kako su sekcije naravno podeljene. Pogledajmo. Prvenstveno, efekte koje možemo, da kažemo, očekivati od ovog tretmana jeste prvenstveno momentalna regeneracija oštećene kose, podrazumeva gubitak neelektrisanosti kada je vlaga u pitanju, gubitak ućebanosti, vraćanje visokog sjaja i ispravljanje kose. Pošto nema štetnih dejstava i štetnih materija u samom keratinu, prvenstveno služi za regeneraciju. Ono što možete očekivati od ispravljanja jeste da se kosa ispravlja u proseku oko 80% i da se sama struktura dlake popunjuje i samim tim dobije na padu i gubi na elektrisanosti. Evo, pogledajte kako ona radi. Posle samog nanošenja proizvoda idemo na sledeći korak, a to je da će se kosa prosušiti kako bi bilo lakše treniranje. I posle toga idemo da ispeniramo celu kosu, naravno. Ovaj keratin tretman isključivo je za profesionalnu upotrebu i mogu ga kupiti samo frizerski saloni. U slučaju da nemate frizerski salon, možete se obratiti vašem frizeru da budete model u njegovom salonu, jer vršimo prezentacije i promocije u frizerskim salonima. Ovaj keratin tretman ima dve opcije. Prvenstveno, da regeneriše oštećenu kosu. U slučaju da želite da imate i dalje kovržavu kosu, ne želite da izgubite na volumenu, želite da vam kosa bude glatka, sjajna, ali da ostane kovrđava, ceo efekat i ceo tretman radite samo bez presovanja na kraju tretmana. Naravno, kad dana završi treniranje, uradit će presovanje. U slučaju da želite da kosu i regenerišete i ispravite, ceo tretman se radi samo sa presovanjem na kraju. Znači, i treniranje i presovanje. U slučaju da želite da regenerišete i ispravite svoju kosu, a pritom vam je kosa blajhana, farbana i hemijski tretirana, keratin tretman je najbolje rešenje za vas. Ana će sada preći na sledeći korak, a to je da se kosa ispresuje i samim tim će dobiti efekat i ispravljenja. Naravno, opet ću podeliti na sekcije.
Znači, u slučaju da smo htjeli samo da regenerišemo kosu i nismo željeli da ispravimo kosu uopšte, tretman bi završili samo sa treniranjem. Pošto i ispravljamo kosu i regenerišemo, tretman završavamo sa presovanjem kose. Više puta preći presom preko sekcije i to je kraj. Naravno, i sa ispravljenjem kose, posle toga možete kosu i da fenirate na spolja, i da je povrđate, i da je gužvete, s obzirom da nema nikakvih štetnih sredstava u njoj. Tretman se završava tako što se kosa ispira vodom i nanosi se završni regenerator, to je maska, deep conditioning mask, koji zatvara dlaku i daje da keratin ostaje u dlaci. Tako, znači, ispraćemo posle kosu, naneti masku i završiti tretman. Posle toga kosu možete stilizovati po svojoj želji. So black and blue. You back me up against the wall, but I stand tall. Don't give a damn no more.